Dobro veče. Dobrodošli u emisiju Kosmos, u kojoj tražimo i nudimo odgovore na pitanja kosmo, šta smo, zašto smo na ovoj planeti i kako bi u skladu sa odgovorima na ta pitanja trebalo da se u budućnosti ponašamo. Kako jedni prema drugima, tako i prema ovom lepom plavo-zelenom stvorenju, za koje mnogi naučnici već danas tvrde da je zapravo živo biće, a zove se planeta Zemlja. U današnjoj emisiji pričamo o većem delu naše planete, kao i o najvećem delu nas samih, a to je voda. I pod naslov ovoj emisiji dali smo čudo zvano voda. A zašto je voda čudo, objasniće nam naš večerašnji gost. Njega će s pažnjom slušati, kao pretpostavljam većina od vas koji ćete ostati uz nas, ljudi koji su ljubopitljivi, koji su radoznali i koji ne smatraju da smo na ovu planetu došli tek tako, da tako jedemo, malo se zabavimo, jednog dana se udamo, oženimo, onda tamo negde ostarimo i odemo i ništa. E, nije ništa, ima mnogo toga umeđu vremenu da se dogodi. To su moji večerašnji gosti koji su onako ljubopipljivi i znatiželjni, kao što sam već rekla. Dobroveče, hvala vam ponovo na poverenju i na znatiželji koju pokazujete u životu. A naš večerašnji gost je, pre svega, diplomirani inženjer mašinstva. Dolazi nam sa uba, oni kažu sa uba, ne iz uba. Fizičar je i njegovo ime je gospodin Miroslav Marković. Dobroveče. Dobroveče. Miroslave, evo, odmah za početak da vas pitamo o čemu se tu radi, od kad je to voda postala čudo i od kad je to voda misterija, jer ste upravo tako nazvali svoju knjigu, između ostalog, Čuda i misterije vode i vere. Da čujemo od kad je voda čudo. Evo ovako, ljudskim merilima mereno, voda je postala čudo od kad postoji. U onog momenta kad je nastala voda, ona je postala čudo. Naravno, postala je mnogo pre nas. Ako posmatrate bilo biblijsko, bilo evolutivno stvaranje, bilo kreacionističku ili bilo koju drugu teoriju, znači voda postoji pre čoveka. I ona je uslov za stvaranje života pre ovog našeg ljudskog. Međutim, mi smo to definisali kao čudo. Ona je bila čudo i kad nije imao ko da je nazove čudo. Pa čemu je to voda čudo? Zašto? Pa evo, recimo, pre nego što malo, da ne uplašimo gledaoce, krenemo ipak u fiziku, pa i racionalno-metafizičke analize, što je u ovakvim temama neizbežno. Malo ćemo se samo prisjetiti onoga što smo manje više svi učili u osnovnoj školi, osnovnoj, srednjoj i pogotovo i tako dalje, znači što svi manje više znamo iz hemije, fizike i sve dalje već. Voda je, ako uzmete periodni sistem elemenata, Mendeljevu tablicu, čuvenu, i vidite da je kiseonik element šeste grupe. Tamo gde su selen, polonijum, telur i tako dalje. Svi dobro znamo da hemijski elementi shodno svom mestu u Mendeljevoj tablici ispoljavaju zapanjujuće matematički tačne zakonitosti kad je u pitanju građenje jedinjenja. Voda je hidrid kiseonika. Kad bismo gledali šta kaže, šta kažu zakoni Mendeljeve tablice, a oni su, učili smo, neprikosnoveni. Voda bi trebala da se mrzne na minus 100 stepeni, a da ključa već na minus 80. Znate gde bismo mi sad bili? Nigde. Ne bi nas bilo. Evo, to bi sad bila, kako mi, pošto ja stičem u kolosti, radim u termoelektranama Nikola Tesla, gotovo pregrejana vodena para, nije još, ali evo, na ovoj sobnoj temperaturi, to bi bila gotovo pregrejana vodena para. Malte ne ono što može da pokreći turbinu. Jasno je svima da život ovakav kakav poznajemo, ako uopšte ikakav, ne bi mogao da postoji u takvim uslovima. Zatim, svi dobro znamo da voda ima ogromnu specifičnu toplotu. 4,186 kilođula po kilogramu, ona nekadašnja čuvena kilokalorija. Malo koja supstanca ima, ma nema ni jedna, mislim, toliko visoku specifičnu toplotu, redko koja da se primakla vodi. Ima sad i nekih koji imaju veće, ali da sad pričamo ne onome što je čovjek stvarao i pravio sa određenim ciljem, već onome što je priroda ponudila. Znate šta se dešava za koju što je voda takav jedan akumulator toplote? Ona je strašan, ona pravi jedan strahovit balans temperaturski na planeti. Da voda nema toliku specifičnu toplotu, ova bi planeta svaki čas bi proključavala, pregrevala se, hladila bi se, život bi opet bio nemoguć. Zatim, čuli smo za anomaliju vode, koju istina za volju ima još par hemijskih elemenata, recimo bizmut, ali u sasvim drugom smislu. Kako se voda hladi? Voda se skuplja, kao i svako telo.
Svako ko je malo utio slovo F od fizike zna za to. Da. I onda dođe do neka četiri stepena. Bolje je neka četiri stepena iznad nule i posle počinje se širi. Pre nego što se smrzne. Što se ona širi. Nego što ona možda napravi nepojmiju štetu. Ako ostavite vodu umjesto antifriza u hladnjaku automobilskog motora, pući će vam blok motora. Zamislite sad teški kamion. Pa znate koji je to postao da polupate blok motora čekićem? Da se ubijete, ne možete ga polupati. A voda ga razbije kao osale. S temu stegne mraz na nula stepeni. Nula minus jedan, gotovo. Puko blok. A šta se dešava u prirodi? Zahvaljujući toj anomaliji, prvo se lede gornji slojevi. Prvo se zamrznu gornji slojevi, a dole voda i sve koliki život opstaje. Znači, opet jedna anomalija, jedna anomalija koja podržava život. Ako hoćete da upotrebi malo i teološku terminologiju koja ima izveste dodirne tačke i vrlo je bliska sa onom metafizičkom donekle, tvorac izgleda nije mnogo omario kakve ćemo mi to zakone otkriti. A otkrili smo mnogi. Nego je podesio stvari onako da podržavaju život. Ovakav kakav mi znamo. I da kruna tog stvaranja budemo mi. Bar tako mislimo. Znači, i tako je. Napravio je on to. Evo, mi smo to nazvali Mendeljev periodni sistem. Napravio je neke zakonitosti, a onda je rekao, neka se niko ne nađe uvređen, ja ovo ne karikiram. Samo, kažem, volim da ne bi vas ličilo na univerzitetsko predanje, bojim se da će cijenjeni gledalac provjeriti kanal. Neće zanimati ih ovo i sale, svi potu formule i teška terminologija i tako dalje, ali znači, onda je tvorac rekao, ok, pa šta ako sad tamo ima neka zakonitost, ovo ću da napravim tako da jednog dana može da postane i da funkcioniše čovjek. Mnogo je nama privilegije učinjeno i nama i svekolikom životu, evo, gdje god je trebalo, ostupili su prirodni zakoni da postanemo mi. Valjalo bi da to cenimo. Jeste, voda je zaista čudo, a na osnovu knjige koju ste napisali pre čak 15-ak godina vidjet ćemo i još neke druge, zapravo čućemo još neke druge tvrdnje, a i dokaze zbog čega voda zaista može da se nazove čudom, ali ćemo za početak da se podsjetimo šta je to zapravo voda i za sve nas koji smo poodavno išli u osnovnu školu, da se podsjetimo šta smo mi to o vodi naučili, koje su njene osnovne karakteristike i šta zapravo predstavlja ovaj naš izuzetno važan i cenjen element. Dakle, idemo na priču o vodi, onu osnovnu priču, da se podsjetimo, a priču će nam ispričati naš mladi kolega, u ovom slučaju mladi naučnik Nemanja Grujin. Kogod počne da uči hemiju, jedno od prvih jedinjenja sa kojim će se susresti bit će voda, a jedna od prvih rečenica će biti da je to supstanca bez boje, mirisa i ukusa. Odrasli kažu da je to jedina tečnost koju morate da pijete kada nemate ništa drugo. Voda je hemijsko jedinjenje vodonika i kiseonika, a njena hemijska formula je H2O. To znači da se sastoji od dva atoma vodonika i jednog atoma kiseonika. U zavisnosti od temperature i pritiska, rastojanje između molekula vode su veća ili manja, pa se voda javlja u više agregatnih stanja, čvrstom, tečnom i gasovitom. Čvrsto agregatno stanje se zove led, a gasovito para. Navesti nekog na tanak led nesigurna je i neizvesna situacija koja ne zavisi od spoljašnje temperature i pritiska, već od zahladnilih odnosa među ljudima. A stara eskimska poslovica kaže, vidjet ćeš ko ti je prijatelj kada led počne da puca. Za našu planetu se kaže da je vodena planeta jer okeani, mora, reke i jezera zauzimaju oko 70% površine naše zemlje. U gasovitom obliku se nalazi u oblacima, a kao čvrsta zamrznuta je u glečerima. Ljudsko telo čini oko 70% vode, a kako starimo, pored opadanja svih telesnih i mentalnih funkcija, opada i sadržaj vode. Njen sadržaj u telima starijih osoba iznosi 50%. Normalna sadržina vode u organizmu igra ključnu ulogu u očuvanju zdravlja. Jako je bitno da čovjek unosi tokom dana 2 litre dnevno, a tokom leta i do 4. U to ime. Bez vode nema života. Unošenjem nedovoljnih količina ozbiljno se ugrožava zdravlje živih bića. Ona otapa i transportuje hranljive materije kroz organizam, reguliše telesne funkcije i rad pojedinih organa kao i organizma u celini. Eliminiše štetne materije i održava telesnu temperaturu. Nedostatak vode je posebno vidljiv na koži, našem najvećem organu.
Voda održava našu kožu mekom, elastičnom i pre sve. Vraćamo se u studio. Učestvujete u emisiji Kosmos koja će večeras da odgovori na pitanje zašto je voda čudo i kakve su to sve misterije koje mogu da se otkriju kada se malo zagrebe ispod one površine o kojoj smo upravo u prethodnih nekoliko rečenica čuli. Naš večerašnji gost bavi se vodom i mogu da kažem da je na neki način udario temelje jednoj novijoj nauci koja se zove hidronika, a on se zove Miroslav Marković. Miroslave, šta je to hidronika? Spominjete je u svojoj knjizi Čuda i misterije vode i vere, ali da nam objasnite o čemu se radi i zašto ste vi utemeljivač. Sam naziv nije dovoljno asocijativan da bi se odmah moglo zaključiti o čemu se zapravo radi. Pre svega u pitanju je multidisciplinarna nauka. Ranije smo svi proučavali vodu za sebe, kao i ostalo, sve ostalo. Svako je proučavao ono što njemu treba. Mi inženjeri i fizičari, kad je nama trebalo i zašto nam je trebalo, mi smo proučavali. Mi smo, recimo, u termoelektranama naučili kako da dekarbonizujemo, demineralizujemo vodu, kako da je napravimo onakvom kakva je nama potrebna. Lekari znaju zašto njima treba, šta je bitno za njih. Svi znaju, znači, geolozi opet na svoj način, a sve to vreme, dakle, voda ne daje samo čudo, nego jedna velika tajna. Ni vodu, ni bilo šta drugo, donedavno nismo posmatrali ovako malo iz visine. Mi ne znamo kako izgleda ova zgrada ako smo sve vreme u njoj. Ako ne izađemo pa pogledamo, ne obuhvatimo jednim pogledom. Znači, ostajemo na terenu nauke. Hidronika je, dakle, multidisciplinarna nauka koja sagledava vodu u celini kao ovozemaljski fenomen. Voda zaslužuje to. Voda čini blizu 80%, 70 nešto procenata ljudskog tela. A u momentu kad nastajemo, kad se začinjemo u majčinoj utrobi, mi smo negdje između 95% i 98% voda. Voda prekriva isto tako preko 70% planete Zemlje. I to samo mora i okeani. Znači, krajnje vreme bilo da vodu potrebno da posmatramo kao, u ostalom, što bismo trebali i sve drugo, kao nešto Bogom dano, nešto specifično, nešto važno, pa i nešto živo, ako hoćete, iako su se ovakve kvalifikacije pre 20 godina, kad sam ja prvi put pominjao, užasavali mnogi. A sad to mnogi prihvataju. Znači, hidronika je multidisciplinarna nauka koja celovito proučava vodu, pa i one fenomene koji uz pomoć zvanične nauke, naravno, koja vrlo često skrene u naivni realizam, vulgarni materializam ili ostali već, znači, nisu mogli da budu spoznati, nisu mogli da budu proučeni, nisu mogli čak da budu ni primenjeni, a kao što ćemo vidjeti, itekako su primenjiva razne vrste oplemenjivanja. Jednom rečom, pokazala se potreba da neko prouči i sve te neobične fenomene vode zasnovane pre svega na tim njenim neobičnim svojstvima, neobičnoj strukturi, kao što su razne vrste oplemenjivanja od magnetskih do bioelektromagnetskih, na što ćemo se, nadam se, kasnije vratiti. Dakle, hidronika je multidisciplinarna nauka koja predstavlja svojevrstan spoj između zvanične nauke i racionalne metafizičke nauke. Dobro, a šta je sada sa onim što mene najviše začuđuje kada se voda u poslednje vreme spominje u svim ovim krugovima, maltene, i ono o čemu, čini mi se, najviše govori jedan izuzetno popularni trenutno film, dokumentarni film, čiji je naziv Voda. Uglavnom je ruska produkcija, mada ima i nemačkih, nobelovaca, američkih, japanskih, stručnjaka, čak nekih sveštenika. Oni svi o vodi pričaju svako iz svog ugla, ali svi se slažu u jednom na kraju filma, mi ćemo neke od inserata i videti u toku ove emisije, ali kažu voda pamti. Kako voda pamti? Svetom je 1989. godine kao bomba odjeknula vest, bar u naučnim krugovima. Ja sad možda upotrebljavam preteške izraze. Ljude koje ne zanima nauka, to nije doticalo, ali mi koji pratimo, znači koji smo u toku bili, znamo kolika se prašina digla kad je francuski naučnik Jacques Benveniste otkrio 1989. godine, zapravo 1989. publikovao u časopisu Nature, britanskom naučnom časopisu, jedan tekst koji je dokazivao da voda pamti. Znači, onda kad više, da ja malo skratim priču, da ne pričam šta je tato radio Benveniste, koji je antiserum upotrebljavao, pa delovao na bela krvna zrnca, pa ovo, pa ono, u ostalom, ja nisam lekar, znači, ali poenta je bila u tome, znači, kad nema više u vodi, kad je sukcesivnim razblaževanjima, pretpostavljam se neko bavi homeopatijom, i homeopati odlično znaju, oni to već primenjuju odavno, i dok se nije znalo kako se zove, razblažujete vodu, recimo, do potencije 10 na 100. Znate što znači? To je 10 puta, uzimate odnos 1:10, znači, zahvatite 1 decilitar iz litra vode u kojom se nalazi, recimo, neka biološka aktivna substanca.
pa onda to sipate u litar vode, pa promućate, pa onda opet zahvatite jedan decilitar, to je već 10 na kvadrat potencija, pa promućate, pa ponovo jedan decilitar. 10 na 100, to je broj 10 puta 10 puta 10 puta i tako 100 puta, to je broj sa 100 nula. Da. Za informaciju onih koji ovo nisu imali gde da pročitaju, procenjujemo, mi koji se bavimo fizikom, da u svemiru ukupno postoji 10 na 67 svih mogućih čestica. Znači, svih mogućih fundamentalnih fizičkih čestica. 10 na 67. Ne postoji nikakva šansa da se u vodi više zadrža neki molekul one biološke aktivne materije. I mislite, nje više nema? Nema. Voda znači fizički nema. Ali voda koja je sadržala materiju na žive sisteme, konkretno, kasnije će se pokazati da nisu u pitanju samo živi sisteme, ali dobro, deluje slično, naravno ne istim intenzitetom, ali slično kao da te materije ima. Šta to znači? To otvara novu priču. Pa mi svi vodu znamo da se voda prečišćava hemijski, fizički i biološki u postrojenjima za preradu vode. Pod uslovom da ta postrojenja rade dobro. I mi u to nekako verujemo. To otvara pitanje da li vodu treba prečistiti informatički. Ko zna šta je ona sve pokupila dok je stigla do nas. A opet s druge strane možda je pokupila i nešto dobro. Kako da je nateramo da pokupi dobro? Kao i obično zvanična nauka, kao i sve zvanično. Od politike do nauke i religije na ovom svetu se uvek uplaši prodora. Uvek su potrebni hrabri pojedinci koji kažu, ma baš me briga, odoh ja. I uvek ti pojedinci, posjetite se Teslinog obrtnog magnetnog polja, crtanja po pesku na Dunavu i tako dalje, i smevanju od strane naučnog establishmenta Evrope, dok nije otišlo sticajem okolnosti Sjedinjene Američke Države, pa se to nekako posrećilo. Međutim, i onda su isti profesori koji su to negirali, predavali tu materiju posle, ali dobro. Da se vratimo na ovu priču. Šta znači, to je, establishment se uzdrmao. Zašto? Pa zamislite sad, neće će interese budu ugroženi. Bilo je pokušaja da se pokaže i dokaže da to nije tačno, da je Benvenisto manuo, a onda je počeo se odmotafio. Pa se ispostavilo da je ruski naučnik Gen Šangin Berezovski samo sa jednom drugom vrstom substance još 72. godine otkrio istu. Substanca koja je korisna, pospešuje rodnost paradajza, ali je opasna ako je u većim koncentracijama. Berezovski je na kraju otkrio da voda deluje slično kao kad ima tu substancu i onda kad substancije više nema. Čak i kad je nema više u vodi. E, i onda... On potkrepljuje tu tezu da je voda zapamtila. To je odjeknulo kao bomba, a onda, pogotovo u Rusiji u ono vreme, onda se opet uplašio establishment i nauči, a i onaj državni, jer eto, sad će da uđe religija na velika vrata, to će da uzdrma temelje socijalističke države, čega, ali već, znate, već uvek je to povezano. Ovo nije priča ni o politici, ni o bilo čemu drugom. I to je zataškano. E, posle ovog Benvenista počeo se odmotafil. Pa smo onda čuli, homeopatske znaju, da još od Hanemana na ovamo, od kako je osnovano homeopatski način lečenja, u stvari homeopate to primenjuju. Oni leče toliko razblaženi potencijama, lekovima, da kažem da u njima više nema aktivne substance, čak slično sličnim. Znači ono što izaziva bolest kad razblaže, valjda osvijenu bićem naš imunni sistem ili šta li već, ali bilo kako bilo. Deluje ono čega nema. Deluje, znači, ono čega u vodi nema. Ja ne bih rekao da nema. Posle su se tu priključili fizičari, da ne nabrajam, da ne opterećujem gledalce, bojim se opet da ih ne poplašim malo suvoparnijom terminologijom dvojica italijanskih kolega, ostali i moja malenkost. Uspeo sam nekako da objedinim sve te teorije, ali isto tako sam se sjetio i svojih nekih istraživanja gde sam, ja to nisam tako nazivao, da sam i sam dokazao takvu sposobnost vode mnogo pre ostalih. A znate šta je to značilo? Da kao student ili mlad inženjer na početku karijere u ono vreme izaći sa takvom tezom da voda pamet. Veliki rizik. Ja sam do duše istračavao. Ali ljudi me potom su vremenu i kažu, pa ti si pametan čovjek, nedoliko je to tebi. Nemoj da pričaš. Ali nedoliko je to tebi. Ja kažem, dobro, ja sam pametan čovjek, ali pametni ljudi, možda neskromno je da kažem, možda sam pametan, možda nisam, ali pametni ljudi otprilike razmišljaju jedno 50 godina unaprijed u odnosu na ove ostale, a ovi posle kaskaju. Malo sam volio da se našalim na tu temu, šalio se, ne šalio, uglavnom danas više nema sumnje da voda pamti. Ko veruje, veruje, ko ne veruje, ne veruje, i to je jedna od stvari bitno vezanih za ovu problematiku, jedna prekretnica na kojoj se nalazimo, ali, znači, ono što je ovdje ključno, memorija vode je samo jedan od fenomena koji je inicirao stvaranje hidroničke teorije i hidroničke nauke koje sam sam dao ime, ali nisam sam stvarao, očigledno se vidi, nego tek dao neki svoj doprinos. Kako pamti? Pa recimo tu teoriju nekih rupa u rešetkama, elektrodinamičkih rupa u rešetkama molekulskih asocijacija koju su postavili fizičari, ja sam povezao recimo pa sam sa magnezijem vode. Kad propustite vodu kroz magnetna polja, ona izgubi tu
tu memoriju pamći. Znači, dešava se ono što radi magnetna glava za brisanje u, recimo, onom starinskom kasetofonu koji smo nekad imali. Mm-hmm. To je običan magnet koji prebriše zapis. Da, da. Znači, to, i imamo ponovno praznu trafu. I onda smo tako nekako došli do neke teorije da se u tim, postoje sve elektrodinamika, sve, svaka hemijska reakcija je u stvari elektrodinamika. Svud je neko premeštanje elektrona, kretanje nekog elektriciteta, prepakivanje. Da se u molekulskim asocijacijama stvaraju neke vrste, sad to izgleda banalno suviše u poređenju sa svakodnevnim životom, ali neke vrste elektrodinamičkih rupa, znači u tim molekulskim asocijacijama, koje se zadržavaju i deluju kao kalup i iniciraju živu materiju s kojom dođu u dodir, da se ona ponaša kao da je prepoznala materiju koja treba da uzme mjesto u toj rupi. Mm-hmm. Ili da se ukalupi. Da, da objasnim najjednostavnije što mogu. Lakše mi je uspojiti neke formula, crteža i tako dalje, ali ajde. Ovo je naučno popularna emisija, tako je, naravno. Kažu da se dobro drži i kad treba da popularizujem, naučio sam valjda vremenom. Da, da, izvolite. I dakle, znači, to, te rupe onda deluju aktivno. A šta se ima dešava ako ih izložimo elektromagnetnom polju, ako ih izložimo visokoj temperaturi, ako ih izložimo, recimo, nekim drugim uticajima, mržnjenju pa otapanju? One nestaju. Ili barem neke od njih nestaju. Mm-hmm. Znači, i to su, ti, sve, to su sve fenomeni koje izučava hidronika. Ako definicija sama po sebi malo zvučala previše stručno, sad je, nadam se, već jasnije šta izučava hidronika. Znači, i ovakve fenomene, da, a i kako ih primeniti. Dobro, evo sad ćemo da idemo na insert iz filma koji sam malo čas spomenula. Dakle, u poslednje vreme izuzetno popularni film Voda. Ja predlažem svakom ko ima pristup internetu da pokuša da pronađe ovaj film, jer će videti stvarno čuda razna. Ja naravno ne mogu da pustim čitav film u emisiji, ali sam nekoliko inserata odabrala za vas. Evo jednog koji govori upravo o tome kako voda pamti, ali ne objašnjava kako pamti, nego pokušava da nas obavesti o tome šta se zapravo dešava na našoj planeti i zemlji i kakva voda stiže do nas. Pogledajte. До того, как попасть в наши дома, вода проделывает долгий и нелегкий путь. Раньше знали, что поселение может возникнуть только там, где проистекает природный источник. Сегодня это не играет никакой роли. Есть ли там вода или нет? Потому что мы проведем эту воду за тысячи километров с помощью высокого давления. В природе реки и ручьи всегда текут по плавно изгибающемуся руслу. В то время как в любой водопроводной системе вода множество раз поворачивает под прямым углом. С каждым таким поворотом ее естественная структура все больше и больше разрушается. Вода водопроводная имеет кристаллы различных форм, но все они деформированы. То есть вот так она может выглядеть. Может выглядеть вот таким образом, но никакой симметрии, никакой красоты вы здесь не увидите. В системе панельного отопления в полу течет невитализированная вода. Она гнилая. Она поглощает у человека, у растений, у животных, которые живут в этом доме, энергию. Она крадет энергию. Известно, что во многих крупных городах водопроводная вода существует в замкнутом цикле. После агрессивной очистки химическим воздействием, пройдя через мощные фильтры, она опять возвращается в наши дома, сохраняя память и о химическом веществе, и о насилии, которому подвергалась. Но еще сильнее информационное загрязнение, которое накапливает вода, протекая по многокилометровым трубам через тысячи и тысячи домов и квартир. Bio je ovo insert iz filma Voda, dokumentarni film koji je izazvao pa ne toliko polemike koliko čuđenje i upravo zbog toga je bilo vrlo adekvatno da ga prikažemo u emisiji o kojoj govorimo zašto je voda prepuna čuda i misterije. Gospodin Miroslav Marković nam je u gostima. Podaci su potresni kada smo pogledali ovaj prilog, ali dolazimo onda do pitanja da li mi tu možemo nešto da popravimo, a vi se upravo tim pitanjima bavite u svojoj knjizi i kažete da može voda da se oplemeni i to na različitih
različite načine. Pa da čujemo neke od njih onako ukratko, svakom po nešto da nam kažete. Mislim da će nas sve zanimati, a pogotovo zato što, bez obzira da li smo naučnici ili ne, možemo vodu da oplemenimo i sami. Na vrlo jednostavne načine, ali tako? Upravo to mi je bio motiv. Pre nekih 20 godina, to je bila jedna gomila materijala raznog, koje onoga što sam ja kroz svoje istraživanja došao, koje što su drugi tada istraživali. Sve to bila jedna neformalna mreža istraživača, čak pre interneta. Možete misliti kako je to bilo teško. A zvanična nauka nije podržavala dobrim delom, ali je bilo zvaničnih naučnika, znači, koji su se time bavili. I onda smo sarađivali. Rezultat toga je bio jedan obiman materijal, mogu sam napisao jedno 15-ak podebelih knjiga. Tako lepo studenti jednu godinu da studiraju samo to. Dobro. Međutim, onda bi jedna emisija televizije Beograd od pre nekih 20-ak, pa potom još jedna na Novosadskoj televiziji inicirale i nekako ne zbog treme ili straha, ali sam smatrao da to nije nešto što treba popularizovati, da to nije nešto što treba sa ide na televizijski program. Nek tamo pevaju pevači, nek se narod zanima, a mi ćemo se bavimo, ovo su uzvišene stvari. I onda mi jednom sine u glavi nešto, nakon neke od tih emisija ili par njih, kad su se ljudi raspitivali, zvali i tražili i zavali ljude koji su uređivali to, pa odakle je meni pravo ili bilo kome ko zahvati nešto iz sveopšteg rezervoara znanja da to čuva samo za sebe. Onda se vraćamo na priču onih nekadašnje, one stare priče o okultizmu, magiji i tako dalje, gdje su oni koji su kao nešto znali ili stvarno nešto znali, sve to čuvali, krili, skrivali za sebe i manipulisali masom. Treba pustiti, iako nije sve za svakog, ni dan danas, ni dalje, ali treba pustiti priču. Prilično vremena sam potrošio da sve to skockam, da tako kažem, u jednu knjigu ovog obima i da popularizujem. I prema ocjenama mnogih čitalaca, dobro ispekao zanat pisanja naučno-popularnog štiva, shvatioš i usput koliko je to važno. Evo i sad se trudim, uz rizik da kolegama iz sveta nauke i struke zvučim pomalo i banalno nekad, trudim se da me ljudi što više razume. Upravo to i jeste svrha. Pa koja oplemenjivanja imamo? Ajde se vratimo malo priču, šta znači oplemenjivanje vode? Pored ovih standardnih prečišćavanja, za koje svi znamo, koja vrlo lepo objašnjava zvanična fizika, hemija, ova klasična, starinska, da kažem, pokazala se dakle potreba da se nešto na hidroničkom planu uradi sa vodom, nešto na to višem planu, pa ona nosi informaciju, pa ona znači nosi svašta. Šta bi mogla se uraditi? I onda smo se setili takozvanog magnetisanja vode. Opet su to ljudi otkrili i radili pre hidronike, pre nego što sam ja recimo dao naziv ili bilo ko drugi što je u tom kontekstu počeo da razmišlja o vodi, da voda propuštena kroz magnetno polje na određeni način ima neka bolja svojstva. Ostavlja manje kamenca na cevima u termoenergetskim postrojenjima, bolje je beton kad se od nje napravi, bolje napreduju životinje kad je piju, bolje kokoške nose jaja, bolje napreduju biljke. I ja sam to u to vreme isto istraživao, saznam se opet od nekih kolega iz Rusije i ne znam gde, sve da oni to rade, pa sam ja radio sam, pa seo, pa zalivao, pa pravio i vidim lepo šta je šta. O čemu se radi? Kod mene, umjesto sečenja magnetnih linija sila, znači kad strujnice vodotoka seku pod pravim uglom magnetne linije sile, što je ranije bio slučaj, imamo kombinaciju, znači, kolineacije strujnica vodotoka i presecanja magnetnih linija sile kod tih uređaja. Gledalci za početak mogu sami napraviti od bilo kakvog magneta, bolje išta nego ništa, neće napraviti pravi oplemenjivač, ali što god zavežu za neku cevku ili neki levak i protoče vodu kroz to, dobit će bolje rezultate nego mnogi uređaji kojim za velike pare nude. Ja sam nalazio u reklamama na sajtovima, citiraju moju knjigu. Kažu pravili, napravili, ne da su, ama kamo sreća su ukrali znanje, pa neki mala. Samo da ne uzimaju ljudima pare, što neko ne ukrade moje znanje, pa ne da džabe. Evo sad kažem, slobodno, ko hoće, neka izvoli. Međutim, ne da nije, nego nema pojma, to nije uopšte oplemenjivanje. Ima raznih proizvođača, raznih uređaja, tu treba biti oprezan. Znači, ljudi odmah gledaju da iskoriste. Kao što vidite, ja ne spadam u kategoriju ljudi koji gledaju kako da iskoriste, koji idu dalje. Idu dalje, ja ne mogu da se osprećam, ja nemam vremena da gledam ko krade, ko tamo radi, ko se izmotava, ali bi neko morao da povede računa, znači, bar o sebi. Dobro. Koliko o magnetnom oplemenjivanju? Da. Ima nešto što je meni još zanimljivije zvučalo, nešto ti meni magneti ne idu, nisam sigurna, ali me je vrlo obradovalo u knjizi ono što sam pročitala o zaleđenoj vodi, pa ste tamo čak postavili pitanje zašto mala deca toliko vole ledenice pa uzmu, pa ih obavezno probaju, iako im roditelji to brane. Kad vodu zaledite, ona promeni strukturu. Molekulske asocijacije postaju kristali bitno drugačiji. Kad je otopite i pustite da se prirodno na sobnoj temperaturi otopi, ona još nekoliko sati zadrži tu strukturu. Nismo uspeli da utvrdimo tačno koliko. Ja savjetujem da se ono s jednog dana otopi i tog dana i popi. Znači, izvadite iz zamrzivača, otopite onaj gornji sloj, talog nekakav što liči, to prospete. Otopite,
i pijete tu vodu. Ali kad dostigne temperaturu, sobnu temperaturu, ona zadrži još nekoliko sati, one molekulske asocijacije ostaju, znači, kao u ledu. Iako je ona sad teca. Nema nikakve tajne. Ja mislim da lekari koji se bave time, gastroenterolozi, biolozi i ostalo, i to već znaju. To već nije metafizika, znači, skroz zvanična nauka, da je tako otopljena voda sa takvom kristalnom strukturom kao što je u ledu, mnogo bolja za varenje, za ljudski organizam. Ali plus, ima tu, da kažem, i ovoga od hidronike. Znači, i tako se peglaju te neke elektrodinamičke rupe, nastale ko zna na kakav način, i ta otopljena voda, znači, je blagotvornija. Ja imam povratnu informaciju, ja se ne bavim terapijom. Ljudi su o tome čitali, i kod mene, i kod drugih. Imali ste to na mnogo mesta već. Čitali su o tome, primenjivali i kažu, nije sugestija, deluje. Ja kažem, prosto, jako je sugestija, mislim, ali dobro. Ali ovdje ne pričamo o sugestiji. Ne pričamo o sugestiji, pričamo o objektivnom utjecaju. Dali su ljudima da piju. Ja sam, recimo, eksperimentisao. Rusi su isto eksperimentisali. Pilići, recimo, svi počnu da piju. Ja to nisam verovao. I onda sam proverio sam. Ja sam nabavio 100 pilića, recimo, u te svrhe. Proverio sam sam. I piju tu vodu. S jedne strane je voda obična. S druge strane, ista takva, potpuno samo oplemenjena, prvo magnetnim putem, pa onda otapana, pa onda druge vrste oplemenjivanja. Svi se u roku od 2 do 3 dana preorijentišu i piju isključivo onu oplemenjenu vodu. Ko ne veruje, neka izvoli, neka proba, ostaće mu pilići, mislim, ja koristim kubar to. Pilići nekako ispadaše pametniji od nas, ljudi, mi nemamo pojma. Imaju istik. Zašto kućići jedu sneg? Mislim, i to možete da vidite. Uhvate lepo jedu sneg, kao što jedu i travu kad treba. Tačno znaju koju treba pojedu i zašto im služi. Mislim, a nisu biljojedi. Isto tako jedu i sneg. Znači, sve to ima svoje razloge, provereno na biljkama, provereno na svemu. Znači, sad idemo dalje. Sljedeće sad već vrste oplemenjivanja, ako sam dobro shvatio pitanje, kao što je piramidalna voda. Opet, nešto što nisam otkrio ja, je uticaj piramidalnih oblika. To je takozvani formološki uticaj, uticaj forme na živu tvar, pa time i na vodu. Češki inženjer Karel Drbal još 50. godine otkrio da se žilet za brijanje naostrika ga držite u maketi piramide. Najobičnije maketi, napravljene od bilo čega, koliko se sećam, može i od papira. Da to treba bude maketa Keopsove piramide, međutim, ja sam to proučavao, nije reč da mora bude maketa Keopsove piramide, nego treba bude odnos zlatnog preseka između visine piramide i osnove, i stranice. Znate, onih već 1,618 približno, da sad ovdje ne pominjem formulu, opet, kako se izračuna zlati presek, a ne otprilike, tako je građenje Keopsova piramide, oni su znali za to, samo što je vrh srušen u međuvremenu. Znači, takva piramida daje najbolje rezultate i ne valja bude od feromagnetičnog materijala. Ne valja bude, znači, od materijala na koji utiče magnet, koji magnet privlači. Pa sad napravite piramidu od kartona. Voda koja provede određeno vreme postaje blagotvornija na ljudski organizam. O tome se moglo čitati, pisati već i pre moje knjige. Pa onda dolazimo do takozvanog biološkog elektromagnetnog uticaja, biopolje. Uopšte nije isto. Recimo, stavite vodu negdje u šumu da provede neko vreme. Da li je provela u blizini nekog obolelog trulog drveća ili šta ja znam, ili u blizini rastinja koje buja, koje je zdravo kod. U tome je, pored ostalog, tajna kvaliteta izvora. Pored ostalog. Ma nije važno samo gde, odakle ta voda, mada jeste važno. Sa koje dubine ili sa koje visine. To znamo svi, da je važan sastav i dubina i sve to. Nego je važno i to kako je okruženje u kom ta voda izlazi na svetlost dana. Šta ona to apsorbuje? Kakav je to bio elektromagnetizam? Kakve su to vibracije? Eto, da upotrebim tu prilično neodređenu terminologiju. Metafizika je ipak nauka, da se razumemo. I gde vam je granica između fizike i metafizike? Pa mi to ne znamo. Mislim, nekom prilikom u nekoj od emisija će, nadam se, o tome biti reči da sad se ne rasplinjavamo mnogo. Nismo svesni koliko smo mi u metafizici, onome iza fizike. Znači, ta voda, biološki elektromagnetni uticaj postoje i oni deluju. Znači, oni funkcionišu. Pa zatim uticaj muzike. Čekajte, molim vas, čekajte. Sad, pre nego što nastavimo priču u studiju, da to sad i pokažemo. Jer upravo o takvim eksperimentima se sa izuzetno preciznim, modernim, najnovim instrumentima bavi izvesni naučnik iz Japana, Emoto Masaro. I upravo jedan deo od ovog filma koji sve vreme spominjem i iz koje gledamo inserte, govore o tome. Dakle, dolazimo do onog najsubtilnijeg nivoa na koje može da se oplemeni voda, a to je taj mentalni nivo. Da vidite do kakvih je zaključaka došao nakon nekih neverovatnih eksperimenata ovaj japanski naučnik i da vidite dokaze za njegove u početku samo teorije. V
1995 году доктору Эмото Масару впервые удалось зафиксировать музыкальные впечатления воды. Ей дали послушать музыку, после чего стремительно заморозили и под микроскопом отчетливо увидели кристаллы, которые в результате образовала вода. Так выглядит музыка Баха. Моцарта. Бетховена. Тяжелый рок. В истории человечества произошло много войн на религиозной почве. Но в нашем опыте вода отреагировала на отдельные слова религиозного содержания, образовав красивые кристаллы. Это означает, что концепция нашей природы совпадает с каждой религией. Христианская молитва. Буддийская молитва. Мусульманская молитва. Доктор Эмото предполагает, что больше всего тяжких преступлений совершается в тех областях, где люди чаще всего сквернословят. Дурак. Я тебя ненавижу. На лабораторные чашки с водой были нанесены иероглифы, обозначающие слова и имена известных людей. Любовь. Надежда. Душа. Мать Тереза. Гитлер. Gotovo neverovatno, ali naučno dokazano, zahvaljujući sve novijoj tehnologiji koja se na neverovatne načine upotrebljava da pokaže nešto što su zapravo otkrili, čini mi se, prastari narodi i zato je voda toliko bitan činilac čak i u nekim starim običajima, u nekim molitvama i tako dalje, a evo sada se to negde i naučno objašnjava. Pre nego što pređemo na pitanja gledalaca, ovih prisutnih ovde u studiju, verujem da biste ih i vi imali mnogo, ali bit će možda prilike na drugi način. I na kraju emisije vidjet ćete u ostalom na koju adresu možete pošaljati e-mail, pa ćete moći da nam postavite neka pitanja. Kako vi doživljavate ovu priču sa molitvom? Prvo da vas pitam, jeste li vernik? Apsolutno, ja sam vernik. Nema nikakve tajne. Ja sam pravoslavni hrišćanin, uz poštovanje svih mogućih drugih opredeljenja, bilo čijih, bilo kojih, i opet uz jednu napomenu. Čovjek u toku svog života mora postane nadreligiozan ako misli da nešto uradi sa svojim životom. Šta to znači? Ne odbacivanje religije, kako se obično misli. Nego opet jedan obuhvat svega što smo u životu sagledali i vidjeli. Mislim, ako ćete vidjeti celog veka, ponavljati iste stvari i isto posmatrati to, vi ćete biti ponavljač koji je, recimo, 80-90 puta ponavljao razred pre nego što odete s one strane i onda očekujete da vam posle 90 puta ponovljenog razloga neko rezerviše mesto u raju. Morate da napredujete. Vernik mora sve više da shvata, da napreduje. Mislim da je ovo nešto sa čim će se složiti i teolozi, čak imao sam prilike i da diskutujem i da proučavam. Makar oni to posmatrali i na neki drugačiji način. Ali, kažem, vernik i u principu ne samo religiozan, nego rekao bih i nadreligiozan čovjek. Dobro. Evo, čuli smo to. A sada da čujemo i našu poštovanu publiku. Da li imate pitanja vezana za ovo što je profesor govorio? Vi ste rekli da vas nešto zanima. Evo, izvolite mikrofon. Ja ću malo da se sklonim u ovu stranu. Ja bih samo pitala da nam objasnite u kućnoj, recimo, radinosti kako mi možemo magnetizovati vodu i šta nam može ona pospiješiti kod zdravlja i tako. Da, dakle, na koji način, onako, kod kuće? Dug je spisak. To bi sad trebalo lekari da urade klinička ispitivanja. Ja sam rečio da dobio informaciju tamo negdje 95. godine iz Praga, jedna koleginica koja je to sprovela, neko tamo neformalno ili kako li već istraživanje, bila strašna epidemija gripa, zatvarali tu škole i kaže,
niko nije dobio grip koji je pio magnetizovan vodu. Ja sad kažem da sam ja to gledao i vidio svojim očima, ja ne znam. A znam da svi koji piju, koji su pili, nešto su se hvalili, nešto su se osjećali bolje. Da, ali gde stoje ti magneti? Jel sad mi to lepimo na čašu, sad to nikako mi nije jasno. Nije televizijska emisija pogodna da se to objasni, niti imamo tablu, niti imamo sladoje, ali bitno je da voda protiče pored magneta ili kroz magneta koje prste na stog oblika, kroz magnetno polje. Ona mora protiče, ne možete staviti magnet pored vode i da se ona na magneti. I da stoji, da. Voda mora protiče, znači navučite magnet na levak, utvrdite ga pored za cev. Naćete magnet, sigurno nećete naći odgovarajući, indukcija jedna Tesla, ne znam ovo, ne znam ono, ne pričam. Naćete neki magnet u ovim radnjama za popravku audio i video uređaja od zvučnika. Pritvrstite ga bilo kako za cijev levka. Nek levak ne bude feromagnetičan, nemojte znači od gozdenog, nećete to ni naći, svi su plastični, nema već. I pustite da voda protiče. Čak, u nedostatku nečeg boljeg. Prođite magnetom pored, ne prebrzo, znači evo otprilike ovom brzinom, pored boce u kojoj se nalazi voda. Boca je bude staklena, plastična, svejedno. Druga je sad priča zašto plastika nije dobra ili to. Gore, dole, znači 10-15 puta prođite ovako pored lagano i već ste nešto uradili sa vodom. Dovoljno da osjetite neki boljitak. Da ne pričamo sad o pravom magnetnom oplemenjivaču. Ja se nadam da će konačno pojaviti ozbiljan proizvođač. Od mene su to mnogi tražili, ali oni odmah hoće da zarade pare. Odmah hoće da gledaju kako da ovom narodu uzmu 200 evra za nešto. Ima li neki proizvođač da će se zadovolji sa 5% profita, a ja ću svog udjela se odreći. Da se zadovolji sa 5% profita u civilizovanom svetu, pa će imati da se kupi pravi magnetni oplemenjivač, nadam se. Dobro, ali evo, za kuću je možda dovoljno i ovo. Imali smo još neke zainteresovane tu, čini mi se. Izvolite. Još jedno pitanje. Dobro veče, ja sam Kristina Stojko i žela bih da vam postavim pitanje, odnosno da malo još bolje objasnite kako to piramidalni oblik, odnosno primjer piramida od kartona, može da utiče na poboljšanje svojstava vode ili strukture vode, na njenu promenu. Ovdje sad opet balansiramo između fizike i metafizike. Hteli to da kažemo ili ne? Pa verovatno isto onako kako utiču piramide da su mumije i dan danas dobro očuvane posle 4 godina. Pa možda i tako što, možda i zbog toga što su mnoge istraživačke ekipe, pa čak i oni neformalni istraživači, da ne kažem kriminalci koji su provaljivali u piramide i tako dalje, svi završili neslavno. U kom god smeru pogledam, uz pomoć zvanične nauke, ako dovoljno daleko odemo, uvek ćemo naići na neko zašto na koje nema za to. Ali radi. Nešto radi, nešto radi. Ne znamo ni šta je gravitacija, ne znamo ni šta je materija. Materija je jedna velika šupljina. Znate šta je to? Sve elementarne čestice su talasni paketi. Kad bismo sad posmatrali jedan atom, on bi imao pretek 100 km, jezgro bi imalo, da ga uvećamo, da ima pretek 100 km. Jezgro bi imalo pretek 10 metara. Pa u njemu nekoliko nukleona, pretek po 1 metra, pa u svakom nukleonu po 3 kvarka, pretek 1 milimetra, pa i to talasni paketi, pa po Heisenbergovim relacijama neodređenosti elektron, može bude istovremeno na više mesta, ne može da mu znaš i brzinu i položaj u isto vreme, to je znači oblak, nije čestica, sve jeste, nije. I šta je realno? Pa kaže fizičko polje, realni vakuum. Realno ništa je realno. Znači ovo trebalo propadne kroz planetu, ne kroz ovaj sto. Sve je ništa na kraju ispred. Ali stoji. Ovo je, nadam se, odgovor i kako piramida deluje na vodu. Ako hoćemo, najbitniji zaključak hidronike je ono što su povlašćeni, posvećeni ili kako god hoćete znali i ranije, je da neke stvari, ono što je vrlo bitno, namjerno sam ostavio za kraj, zavisi od naše vere i od našeg mentalnog stanja. To je to mentalno oplemenjivanje vode. To je ovo što je kolega Emoto, slobodno mogu da kažem, se bavi istim stvarima, radio spoj svoje aparature, snimio. Ja sam rečio, izvršio eksperiment, odavno je poznato da list, kad osjećate jednu polovinu, imate auru oko celog lista. I oko onog dela kad snimite Kirljanovom kamerom ili bilo kojom metodom imate auru. Znate kad nestane? Ja sam to utvrdio. Kad nestane aura? Kad se list osuši. Kad dehidrira potpuno. Znači, voda je život. Voda je nosilac života. I šta se sad zbiva kod te vode? Tačno je da mnogi od ovih efekata nestaju. Od efekata ovih suptilnijih oplemenjivanja pogotovo nestaju kad se to ne veruje. Ili kad je čovjek nabije negativnom energijom, da tako kažem. Ja kažem, pa šta? Što bi ja nekom nešto dokazio? Uskoro ćemo morati da raščistimo sa tom naukom koja će svako morati da dokaže sve. Pa šta vredi? Evo, uzmimo Einsteina, uzmimo našeg Tesla, uzmimo obrto magnetno polje. Pa ko razume fazore, ko razume način kako se to sračunava i kako nastaje obrto magnetno polje, ali radi. Što da objašnjamo? Uskoro ćemo imati nauku koja će služiti onima koji veruju i koji su mentalno, da kažem, podobni. Njima će služiti, ovim drugima neće. Svak ćemo će sam da izabere. Molim lepo. Zašto bi nekom pomoglo nešto? Možda ta piramida i ne deluje. Ja imam primjer, ne znam da li imamo vremena i da li je to možda bude deo istog pitanja.
takozvane osvećene ili svete vodice, bogojavljanske vodice u čitavom hrišćanskom svetu, naročito pravoslavnom, svi dobro znaju da se ta voda ne kvari. Pa ne mora, ovo nije nikakvo propagiranje religije, razumete, ali svi to dobro znaju, ne samo vernici i sveštenici. Ali svi dobro znaju, i ja sam čak si drznuo jednom da sam dao tu vodu čovjeku koji ne veruje ništa. Mm-hmm. Zapravo, hteo da mu dam. Mm-hmm. Znači što se dogodilo? Ja sam sutradan ujutru našao bočica je puhla, vode nigdje nema. Razumete, to tako daleko ide. Ovo izgleda misterija, pazite. Da, mi živimo, mi smo misterija, svi smo misterija, sve ovo misterija. Znači, što? Izvinjam se, zašto bi voda pomogla i zašto bi bilo šta pomoglo nekom ko u to ne veruje? Mm-hmm. Pre ili kasnije ćemo morati želi po toj osnovi da se podelimo. Nadovezujemo se na neko od prošlih vaših emisija, vraćamo se na moć misli, hteli to ili ne. Jeste, moć misli je velika, a ono što je vaš kolega Japanac dokazao u potrazi za najlepšim i najsavršenijim kristalom, zapravo u potrazi za rečju ili u potrazi za mišlju koja će taj kristal da napravi, došao je do zaključka da postoje dve reči ili ti dve misli koje čine da kristal vode bude savršenog i najlepšeg mogućeg oblika. Evo, mi ćemo sada i da ga vidimo, a te dve reči su po njemu reč zahvalnost i reč ljubav. Pre svega ljubav pa zahvalnost. Imate li nešto na to da dodate kada je ovaj savršeni oblik u pitanju? Doduše, on je Japanac pa je to na japanskom jeziku. Sad tu možda postoje neke razlike, ali svakako imate verovatno neki svoj primer. Pa ja ne znam japanski, ali pretpostavljam da reč zahvalnost ima istu mentalnu težinu kao reč obzirnost. Obzirnost. U nekim svojim eksperimentima, samo što ja nisam imao emotovu aparaturu da snimim kristale. Jer sam da, to radio malo, na drugi Japanci način, imaju malo više para od nas. Reč obzirnost na mentalnom planu predstavlja najjaču moguću vibraciju, najpozitivniju. Ona uključuje i ljubav, ona uključuje sve. Znači što znači obzirnost? Pa to je neverovatna stvar. Obzirnost prema drugima, prema sebi, prema prirodi, prema svemu. To je ono što nam fali. Verovatno je reč zahvalnost sa sličnom ili istom mentalnom težinom i tu se apsolutno slažem sa emotom, da je to jedno od ključnih. Za ljubav je jasno svakom. Mm-hmm. Mislim, to je valjda jasno kakve to vibracije izaziva u ljudima, iako je i taj termin dosta kontaminiran i upravljan i svašta se pod tim podrazumeva kad se kaže ljubav, da niko tačno ne zna šta je, mnogi ne znaju zapravo ni šta su htjeli da kažu. Ali reč obzirnost, to je ono što nam fali. Mm-hmm. I lepo, kao da nas voda, ta osnova svega i svačega, pa i nas samih, proviđenjem, voljom tvorca, rekao bih, opominje. Evo sad i preko zvanice nauke, slobodno možemo da kažemo. Ovo što radi je motove nauka. Mm-hmm. Pa i moja malenkost. Zašto da ne? Opominje nas, kakvi to treba da budemo? Sve nas opominje. I opominje će nas još neko vreme, ne predugo. Dokad? Ako se popravi dok. Dokad? Pa bojim se da ne uđemo u neku problematiku. Znate šta, kad zakoračite u metafizička istraživanja, mm-hmm, tu više nema parcelizacije. Tu više nema, ovo je moja njiva, ono je moja njiva. Idi tamo, Pera se bavi, ne znam, medicinom, Đoka se bavi hemijom, Žika se bavi metafizikom i svak svoju njivu. Ne, tu više nema, to se više ne zaustavljate. To vam onda sve gledate od ozgo. Mislim, mm-hmm, bez namere da bilo koji bilo šta bude podcenjeno. Dobro, ali svi smo nekako jedno. 2012. je kraj epohe i početak nove. Ne priča se o tome slučajno. 2012. neće se ništa dogoditi 22. decembra 2012. spektakularno. Počelo je da se događa već sad, događa se i posle toga. Svi znamo kad počne proleće. 21. marta, tako? Da. Pa nije padao sneg i duvao se verac 20. marta, a 21. odjednom ugralo plus 30. Nije, ali znamo kad je počelo proleće. Činjenica je da nam je sad mnogo lepše nego što je bilo u februaru. Da, tako? Da, da. Znači, o čemu se radi? 2012. je prekretnica. Bojim se da ističe vreme, pozivam ljude da se dozovu pameti, da se otarase svojih strahova i sumnji i da postanu obzirniji. Evo i voda nam to govori. Ovo je možda najvažniji zaključak. Eto u čemu je nauka između hidronike i ostalih nauka. Kad ćete čuti hemičara da vam na kraju kaže, ja sam tu nešto istraživao uz dužno poštovanje, evo ja sam inženjer i fizičar. Evo mislim, Kad ste čuti zvaničnog, recimo, inženjera, kolegu mog, fizičara, hemičara, ko se ne bavi ovim stvarima, da vam na kraju svog istraživanja neko kaže, ali da budemo obzirni. Evo, to je zaključak naučnog istraživanja. Naše naučno-popularne emisije, jedne od serijala, u serijalu Kosmos, svakako može da bude na kraju zaključak. Naša emisija se upravo ovakvim stvarima bavi i upravo nam je cilj da vi u toku ovog vremena koje protiče između emisije
pa do druge emisije razmišljate o onome o čemu smo mi pričali. Ukoliko malo obzirniji budete, ne samo prema vodi koju pijete, nego prema svetu oko sebe, pri tome podrazumevam pre svega ljude, možda će vam i život biti pun obzirnosti od strane tih nekih drugih ljudi. A sledeći put kada uzmete čašu vode da je popijete, uputite joj poneku reč ljubavi, zahvalnosti, pre svega obzirnosti, kako reče gospodin Marković, i da vidimo šta će se onda desiti ako to ponavljamo iz dana u dan. Ajde baš da probamo. Hvala vam na pažnji. Uz veliku zahvalnost i ljubav koju vam šaljem ovog trenutka, ja vas pozivam da se vidimo i sledeće nedelje u isto vreme. Prijatno.